Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime tvoje i da dođe carstvo tvoje i da bude volja tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naš kao to mi opraštamo dužnicima svojim i ne uvedi nas u iskušenje, izbavi nas od zla. Amin.